Okupljeni članovima Srpske napredne stranke i simpatizerima prvo su se obratili poverenici stranke za Vršac Aleksandar Đorđević i Nenad Baroš. Naš premijer i predsednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić izjavio je jednu veliku stvar. Obraz i čast iznad svake politike. Mi smo ovde večeras upravo odatle da pođemo i da nam to bude jedan put, jedna ideja vodilja. 24. aprila ja neću imati dilemu kojom stazom treba hoditi. Ići ću za našim premijerom, za njegovom politikom, jer znam kroz šta sam prošao i ja i moja generacija. A želim za svoje potomstvo i za buduća pokolenja da imaju bezbrižno detinjstvo, da imaju aktivnu mladost, da imaju srećno srednje doba i bezbrižnu starost. Dragana Mitrović, treća na listi iz stranke, rekla je da je Srpska napredna stranka stranka koja gleda u budućnost, a zatim je predstavila članove stranke koji vode savete, a ujedno su i kandidati na listi za odbornike. Srpska napredna stranka je spoj nečega što želimo da se sećamo iz prošlosti i onoga što želimo da ostvarimo u budućnosti. Tu se mi razlikujemo od naših političkih protivnika. Oni su zarobljenici prošlosti. Mi pamtimo, ali smo okrenuti ka budućnosti. Na čelu naše stranke Aleksandar Vučić. Čovjek koji ima podršku i u koga veruje 2/3 Srbije. Narod nikad ne greši. Jedna od stvari koja će prvi biti urađena, a to je da se svako može da ode u privatnu ordinaciju da bude pregledan, a tako što će privatne ordinacije sklapati ugovor sa Republičkim fondom za zdravstveno osiguranje. Kandidat na listi Srpske napredne stranke, gradonačelnik Vršca Čedomir Živković, rekao da su izbori 24. velika šansa za Vršac. 24. je dan kada zaista Vršac ima sjajnu šansu koja nam je data, a to je da imamo Srpsku naprednu stranku kao lidera ovde u opštini Vršac, da imamo Srpsku naprednu stranku na vlasti u pokrajini i da imamo Srpsku naprednu stranku na vlasti u Republici. To je ogromna šansa za Vršac. On je rekao da grad ima podršku premijera Vučića i ministara koji su više puta posjetili Vršac, koji je zahvaljujući tome i dobio status grada. Mnogo je urađeno i sredstava Europske unije i tako će se nastaviti, rekao je Živković. Danas smo mi otvorili poglavlje, ljudi. A šta to znači za nas? Pa Vršac je dobio 15 miliona evra, jer su ovi mladi ljudi imali projektno-tehničku dokumentaciju, jer su imali sve što trebali, smo kandidovali projekte, tako smo izgradili novu pijacu, tako smo izgradili biznis inkubator, tako smo dobili sada sredstva da se pravi projektno-tehnička dokumentacija za autoput. Vlada Srbije potpisala je protokol sa Rumunijom na 12 miliona eura za autoput Temiš Vršac Beograd, rekao je Živković. Na kraju su svi kandidati Srpske napredne stranke pozvali građane da izađu na izbore i glasaju za listu broj 1.